Nemanja, sve čestitke na tituli, da tako kažemo, đaka generacije. Obično se kaže da je gimnazija najelitnija škola u Pirotu, samim tim je jako teška, to jest velika konkurencija, jako je teško postati đak generacije, pa samim tim kakvi su tvoji utisci povodom svega toga? Kao što ste napomenuli, gimnazija Pirot zaista jeste najelitnija škola u našem gradu, generator pravih vrednosti i trajno i postojano čudo lepote. Kada govorimo o Pirotskoj gimnaziji, tom jednom večnom uporištu harmonije bivstvujućega i svih nas, zaista sam ponosan što sam upravo učenik generacije ove škole i napomenuo bih da ogromna podrška iz same škole dolazi i ovim liminalnim vremenima i nastavljamo priču koja traje. Pored toga što si napomenuo da je velika podrška došla u škole, u šta uopšte niko nije ni sumnjao, kaži nam kakvi su utisci tvoje porodice, tvojih prijatelja, šta ti oni kažu na pomen titule đaka generacije? A kroz celokupno školovanje pratili su me i porodice i prijatelji i zaista velika je odgovornost dosegnuti upravo ovakve uspehe i nastaviti jednu vaseljansku priču, nastaviti jedan trag večnosti i fragmente koji će ostati zapisani na izveštaju gimnazijskom, ali i takođe na bilbordu. Nemanja, kada bismo pričali o takmičenjima, mogli bismo do sutra, pa zato hajde da napomenemo neke od najznačajnijih tvojih uspeha. Konkretno, najznačajniji uspesi na takmičenjima su 8 republičkih nagrada na takmičenjima Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, ali i takođe preko 20 konkursa na kojima sam učestvovao i osvojio takođe zapažene uspehe. Izdvojio bih osvojene nagrade na republičkim takmičenjima iz računarstva i informatike, iz programiranja, takođe u specijalnim kategorijama iz MEL i MAJA programiranja. Učestvovao sam i na takmičenjima iz ekologije, gde sam osvojio 3. mesto, na republičkom takmičenju iz biologije, gde sam osvojio 2. mesto, na republičkim takmičenjima iz srpskog jezika i književnosti, na književnoj olimpijadi, na takmičenjima iz francuskog jezika, na takmičenjima iz geografije, gde sam osvojio 3. mesto na državnom nivou i plasman na nacionalnu geografsku olimpijadu, a takođe ove godine ostvario sam i plasman na međunarodni nivo informatičke olimpijade koja je trebala da se održi u Sloveniji, međutim zbog ostalih obaveza nisam učestvovao na ovom takmičenju. Takođe osvojio sam i nagrade na konkursima koje organizuju mnogobrojna društva. Istakao bih i položene jezičke međunarodne ispite iz kineskog, francuskog i španskog jezika, a takođe i učestvovanje na radionicama iz molekularne biologije, književnosti i drugih multidisciplinarnih nauka u kojima sam se istakao. Zaista impozantno, zato sam i napomenuo da možemo do sutra. Kada si već sve ovo rekao, zaista svi mogući predmeti koje si pohađao u gimnaziji, da moraš da biraš, šta bi pre izabrao, prirodne ili društvene nauke, šta je tebi prisnije, da li možeš uopšte to da raščlaniš onako? Da, ne postoji jasna granica i kao što je rekao Josif Brodski, tanka je crta između prirodnih i društvenih nauka, a upravo ta crta kod mene je predstavljena i večnom borbom, težnjom i jednom žari pobune koja je uvek probuđena u samom hramu znanja Pirotskoj gimnaziji. Donekle svoj put nastavljam u humanističkim naukama, u medicini, međutim istakao bih da pored ovih uspeha i na društvenim predmetima postoje i oni predmeti koji predstavljaju zaista jednu sponu između prirodnih i društvenih nauka. E sad, kad smo već kod te spone, znaš i sam koliko ti je bilo potrebno truda, rada da sve ovo postigneš, ni malo lako ti nije bilo. Sigurno ti je bio potreban neki izduvni ventil, da to tako kažemo. Šta si radio u svoje slobodno vreme? Da li imaš neki hobi koji te ispunjavao pored svih ovih nagrada? Zaista veliki sam ljubitelj i filmske i pozorišne i književne umetnosti. Realizator sam i reditelj 11 filmova, a takođe sam i glavni odgovorni urednik nedeljnika Immunity, koji je objavljen sa stručnim konsultantima o kojima smo govorili u drugoj godini mog gimnazijskog školovanja. 11 filmova u cilju promocije, takođe za vreme pandemije virusa korona, ali mnogobrojni i drugi projekti u cilju promocije škole i stručni intervjui u molekularnoj biologiji, ali i u molekularnoj medicini, koja zaista u ovom trenutku predstavlja glavni generator mojih interesovanja.
Nemanja, za kraj, rekao si, već i sam napomenuo da karijeru, da tako kažemo, nastavljaš u Nišu na medicinskom fakultetu. Kakva su tvoje očekivanja povodom toga? Upravo tako, školovanje nastavljam na medicinskom fakultetu Univerziteta u Nišu, budući da sam oslobođen polaganja prijemnog ispita zbog osvojenih nagrada na takmičenjima. Oslobođen sam polaganja i na još 20 fakulteta, odnosno na svim na kojima se polažu predmeti iz nagrada koje sam osvojio. Svoje školovanje ću nastaviti, kao što sam napomenuo, na medicinskom fakultetu. Takođe, postoje planovi i za dalje školovanje, možda i u nekoj od frankofonih zemalja, ali svakako je plan da postanem građanin našeg grada koji će doprineti priči koja će nastaviti onaj medicinski put i onu medicinsku vaseljinu koja sve nas pokreće. Nemanja, ne sumnjamo ni u što si rekao i želimo ti svu sreću. Hvala vam.